očistio bradu i brkove i stavio kamilavku po činu Svetog Vasilija i došao i stao pred njega i zamolio ga da ga pokrsti i prevede u pravoslavnu veru, ne bi se zaista više začudio pop Spira nego kad je ovo čuo. Grom. Pravi formalni grom iz vedra neba. Brzo, gospodine, ali samo brzo. O Bogu mi zvonilo. Šta će sad da radi? Daće Bog. Šta će daći Bog? Ja Spiro, ono što ti brada i brko. Daće Bog, sve će to je dobro izići. Ajde, lako i tebi da pričaš, ti ne zavisiš od njega. A šta ću ja da radi? Ja, šta ću radi, ja Spiro? Ajde, ti sad pametniji od mene, reci mi šta da radi. Ja, ne znam ja ništa, ne znam ja sad, gospodine, kako se zovem. Ja, mati moja ti. Šta ćemo sada, brate Arkadij? Kako bi bilo, gospodine, onako, kad biste vi kazali da sam ja baljagi zadocnio zbog bolesti, ja je onako sa njegovom ekscelencijom, nemam ništa, ne zavisim ja od njega nikoliko vetara do paklije, pa da me vi niste zatekli ovde, pa se sami popeli gore i sami zvonili najutrenji fajrunti šus. Vrlo dobro, tako ćemo i kazati. I pop Spira se lepo izvukao iz škripca. Poverovao mu vladika i šta više pohvalio ga za smernost i revnost u službi oltaru i zvonari. A kao vidljiv dokaz tog njegovog zadovoljstva i blagonaklonosti beše onaj crveni pojas na koji toliko vikaše pop Ćirinica. Zbog pesme, ni zbog čeg drugog, da bome. Pa sad, ako sam ja zaslužila crven pojas, to je onda i gospodin Spira. No, iako je gospođa Popadija tako govorila, zato ne treba niko da misli da su oni, ne daj Bože, mrzeli. Ne, živeli su oni sasvim lepo, kao što na posledku i dolikuje popovskim kućama, koje treba da služi za primer ostalom stadu i parohijama. Kad bi se šta mesilo u jednoj kući, to bi se slalo i u drugu, s primedbom da nije baš sve ispalo kao što je željeno i molbom da se najiskrenije i bespristrasno oceni kakav je milih brod, štrudla, torta, kuglov ili tome podobno testo. Jaj, znam da će pući odjeda gospoja Sida samo kad bude videla kako je dobar moj kvasac. A ti sem. Gledaj kako je ova štrudla narasla, pa mekana ko duša. Gledaj samo kako je odskočila, ko Federi u kanabetu. Jedna lepota. Bože, Bože, čisto bi sama odnela, samo da je vidim kakvo će lice napraviti kad je vidi. Što je dobra. A